drugačije pogled zemalja Kvinte i naš na celu situaciju na Kosovu. Oni će vam reći da je nasilje i čitaće ovo što je Jens rekao, da je nasilje u barikadama, a da nije nasilje u provođenju, sistematskom provođenju i pravnog i suštinskog nasilja nad Srbima. Tako da, pitanje je kako će to koji na koji način da gleda. Ono što mi imamo potpisano posle Briselskog sporazuma, to je da njihove specijalne jedinice imaju vrlo ograničenu mogućnost ulaza na sever. Oni to uvek pravdaju borbom protiv organizovanog kriminala, jer svaki Srbin koji im se suprotstavlja na bilo kojem mestu je kriminalac. Tako da, Kvinta će uvek to da podrži, uvek će da imaju leđe i mi se nalazimo u vrlo teškoj poziciji po tom pitanju, da budem sasvim otvoren. Za nas je to lose-lose situacija, prosto vrlo teško, ali znate, kad ste saterani u ćošak i kad nemate više gde, ja sam to negde rekao i Jensu Stoltenbergu i svim drugima, dakle, nemojte da očekujete od Srba da uživaju i da govore kako im je mnogo lepo. Ima nova generacija klinaca, mladića na severu Kosova i na celom Kosovu koji neće to da trpe. I to nema više veze ni sa mnom, ni sa Jensom, ni sa bilo kim. Mi smo ostarili, omatorili, neće da trpe teror. Oni ne doživljavaju Kosovo kao nezavisnu državu, kao što ih doživljava, ne znam, 22 od 27 zemalja Evropske unije. Oni doživljavaju to kao teritoriju Srbije, a u skladu i sa rezolucijom 1244 i međunarodnim javnim pravom. Tako da, mnogo, mnogo problema tu ima. Ono što je za nas važno, to je da uz pomoć KFOR-a sačuvamo mir, da sačuvamo stabilnost, a nadam se da će biti dovoljno pameti da kompromisnim rešenjima dođemo do nekog dogovora.